Novi ukus, francuski ukus najlepše želje. Ajde da testiramo zajedno. U Francuskoj nemamo najlepše želje. Ajde da probamo! Možeš da vidiš ovdje je francuska flag. Povidi ovo srce. Mislim da je lavender, zato što je ljubičasta. Nije loš. Za mene ukus je kao Christmas čokolada. Ajde da probamo limun tart. Vidi, ovo je kao limun ovdje. Čokolada je mala hrskava. Da. Dobro je sa teksturom. Baš ukusno. Moj omiljeni ukus je tart au citron, limun tart i je super. Lavender je dobro također, ali za mene ukus je kao Christmas.